gorpadni način može. Izvolite. Zašto ste rekli da ste ljubili zemlju po kojoj sam ja gazila? Mene bi trebalo ubiti, ja sam Galeb, mogu li da sjednem? Molim? Tamo piše da treba da sjednem, pa ću onda na gorpadni način. Izvolite. Hvala. Ja sam Galeb, glumica, Galeb, Šta je bilo? malko sam se zbunila. Pa kako? Pa ne znam. Nekako mi je vruće, u stvari, dole mi je vruće, a gore mi je hladno. Pa šta ćemo sad? Je li mogu poeziju? Poeziju? Da. Izvolite. Hvala. Jagode! Djevojčica brala jagode, nešto je ubode, a mislila je da je prava. Kakva je to poezija? Japanska. Haiku poezija. Je li mogu sad možda jednu svečanost? Izvolite. Hvala. Sarajevo. Brum, brum, brum. Beograd, Zagreb, Ljubljana, Skoplje i primorski gradovi. Pula, Rijeka, Čilip i Split. Šta je to? Brza pošta BiH.